Zdravo ljudi i dobrodošli u drugi deo nordijske mitologije. Ako niste, pogledajte prošli deo jer su povezani videi. Izvinite što mi je trebalo malo duže za ovaj deo, ali nadam se da će vam se svidi. I bez daljeg odugovlačenja, idemo sa videom. Između 9 svetova nordijske mitologije raste Yggdrasil, najsavršenije i najveće drvo koje spaja sve te svetove. Toliko je veliko da korenje prolazi kroz 3 od tih svetova i hrani se iz 3 izvora. Prvi i najdublji koren je u Niflheimu. U središtu Niflheima nalazi se izvor po imenu Hvergelmir. U ovim vodama živi zmaj Nidhogg koji uvek glođe taj koren. Drugi koren se pruža u zemlju ledenih divova, u izvoru koji pripada Mimiru. Vi koji ste igrali God of War ili gledali neki od mojih videa na njega, znate ovo ime. PS, pogledajte te druge videe, mislim, razumete me. U najvišim granama drveta čuči orao, a između njegovih očiju jastreb. U krošnji također živi veverica Ratatosk. Ona prenosi tračeve i poruke od Nidhogga, to je onaj zmaj od malo pre, orlu i nazad. Ali ih veverica obojicu laže i voli da ih razbesni, razumete me. Na granama drveta pasu 4 jelena, a u podnožju hiljade i hiljade zmija grize korenje. Uz Yggdrasil je moguće da se popne. Tako se bogovi penju na njega i preko mosta od duge prelaze u različite svetove. Ali dugom mogu putovati samo bogovi. Svi drugi koji bi probali da prođu tuda, izgorela bi im stopala. U nordijskoj mitologiji postoji 9 svetova. Asgard, dom Asa, tamo žive Thor, Odin, Loki i ostali. Alfheim, gde žive vilenjaci, svetli vilenjaci. Nidavellir, koji ponekad zovemo Svartalfheim. Ova imena su užasno komplikovana. Lovim jezik ceo ovaj video. Uglavnom, u ovoj dimenziji žive patuljci, poznati kao tamni vilenjaci. Što je interesantna stvar, zato što su u God of Waru patuljci i mračni vilenjaci skroz dve različite vrste. A u stvari nisu. Uglavnom, patuljci tamo prave njihove tvorevine. Oni su napravili Thorov čekić i ostalo poznato oružje i alat iz mitologije. Postoji Midgard, svet ljudi gde mi živimo. Jotunheim, gde žive ledeni i planinski divovi. Vanaheim, gde žive vani. Asi i vani su bogovi koji su ujedinjeni mirovnim sporazumom. I mnogi vani žive u Asgardu sa asima. Znači, ova rečenica zvuči užasno komplikovano, ali nadam se da kapirate. Sljedeći je Niflheim, svet mračne i otrovne magle. Muspel, svet plamena, i postoji mesto nazvano po svojoj vladarki Hel, gde odlaze mrtvi koji nisu poginuli hrabro u bitci. Poslednji koren drveta zalazi u izvor u Asgardu i bogovi se svaki dan savetuju kraj njega. I tu će se okupiti na smak sveta pre nego što počne Ragnarok. Ovaj izvor se zove Urdin izvor. Postoje 3 sestre koje su Norne, sad ću da vam objasnim šta je to. Uglavnom, one se staraju o izvoru i čuvaju korenje drveta. Izvor pripada Urdi, ona je sudbina, ona predstavlja prošlost. Druga sestra je Verdandi. Njeno ime znači postanak i ona predstavlja sadašnjost. I treća sestra Skuld, čije ime znači ono što je namereno. Ona predstavlja budućnost. Uglavnom, Norne odlučuju šta će vam se desiti u životu. Pored ove 3 postoje i druge. Norne vile, divovi, patuljci i tako dalje, koje vam također odlučuju o sudbini. Neke od njih su dobre i daju ljudima dobre živote, a neke su pokvarene i daju im teški i kratki život. U Jotunheimu, domu divova, se nalazi Mimirov izvor. On žubori iz dubina zemlje i hrani Yggdrasil. Mimir, mudri čuvar sećanja, zna mnogo toga. Njegov izvor je izvor mudrosti. I kada je svet bio mlad, on je svako jutro pio sa izvora tako što bi zaronio rog poznat kao Gjalahorn u vodu i pio iz njega. Nekada davno se Odin uputio u zemlju divova. Odin je obukao dugački ogrtač, stavio šešir i prerušenu skitnicu putovao zemljom divova. I prošavši razne životne opasnosti, dospeo je do Mimira u potrazi za mudrošću. Odin je molio Mimira da pije vodu sa izvora, ali niko osim samog Mimira ne sme da pije odatle. Mimir mu naravno nije dozvolio, ali ovaj je bio uporan. Odin je rekao da je njegova majka Bestla Mimirova sestra i da je on Mimirov nećak. Ali ni to nije bilo dovoljno. Odin ga je pitao onda koliku cenu traži. Tražim tvoje oko, rekao je Mimir. Tvoje oko u jezercetu, razumeš me?
Nije baš tim rečima rekao, ali mora malo, ovo je moja interpretacija. Odin ga nije ni pitao da li se šali. Već je stavio život na kocku da bi dospeo do njega i bio je spreman da uradi šta god za tu mudrost. I rekao je Mimiru da mu da nož. Kada je odradio to što je traženo, spustio je oko u jezero i napunio Gjallarhorn vodom iz izvora. Kad je popio, u njega poteče mudrost. Jednim okom video je dalje i jasnije nego ranije sa dva. Posle toga Odin je dobio i druga imena. Blind, slepi bog, Har, jednooki i Baleg, plamenooki. Odinovo oko je ostalo očuvano u Mimirovom izvoru. Vreme je proticalo kada se rat između Asa i Vana priveo kraju. Odin je poslao Mimira Vanima kao savjetnika bogu Heniru od roda As, koji je trebalo da bude novi poglavar Vana. Kada je Mimir došao da ga savjetuje, Henir je govorio kao kralj i donosio je mudre odluke. Ali kada Mimir nije bio uz njega, on kao da je bio nesposoban da išta odluči. Vanima je uskoro bilo dosta toga, osvetili su se, ali ne Heniru, već Mimiru. Odsekli su mu glavu i poslali je Odinu, ali Odin se nije naljutio. Istrljao je Mimirovu glavu biljem da ne bi istrulila i čarao je i bajao nad njom jer nije želeo da Mimirovo znanje bude izgubljeno. Uskoro je Mimir otvorio oči i obratio mu se. Njegovi savjeti su bili dobri kao i uvek. Odin je odneo Mimirovu glavu natrag do izvora pod drvetom sveta i stavio je tu pored svog oka. A Gjallarhorn je dao Heimdalu, božanskom osmatraču. I tog dana kada on dune u rog, probudit će sve bogove gde god oni bili. Heimdall će dunuti u Gjallarhorn samo jedno, kada svemu dođe kraj na dan Ragnaroka. Uglavnom, ako vam se svidio video, bacite like, subscribeujte se, šerujte ga sa drugarima, jer mi za ovakve videe treba malo duže vremena. I vidimo se u sljedećoj epizodi.